pozdrav ekipa, dobrodošli u najavu za livestream. Pozdrava sve da sutra u 12 sati dođete na moj kanal, jer radimo 24 sata livestream, tako da očekujem vas u što većem broju da jednostavno isplatimo taj live kako treba. Jer eto, odlučio sam ja da napravim 24 sata livestream, zašto da ne, jednostavno da okšam. Nadam se da ću moći uspjeti u tom, da kažem, challenge, iako me nije niko izazvao, jednostavno želim da vidim da li ja to mogu, jer znam ja sam, znači ne morate mi pisati da to nije zdravo, tako te stvari, jer jednostavno želim da se okušam u tome i ono, nadam se da ću uspjeti, nadam se da ćete mi podržati u što većem broju, jer eto, kad svi mogu ono pokušati, zašto da ne pokušao ja, tako da očekujem vas, znači sve u što većem broju, uključite notifikacije, jer u 12 sati, znači očekujem vas u što većem broju, tako da vidimo se sutra u 12 sati, da tad, adios.